čoveka. Ti si samo čovek. Života Marka Aurelija. Dakle, Marko Aurelije je zaista imao i plaćao nekog čoveka koji je išao iza njega, koji trebao da bude njegova savest, i govorio: ti si samo čovek, ne zaboravi to. Problem sa svima nama je, u ovoj sceni mogli se to da vidite, svako od nas zna šta je to vrlina. Svako od nas zna šta je to dobro. Mi se rađamo čestiti. Međutim, svi jako dobro znamo koliko je teško biti čovek vrline. Koliko je zaista teško biti ispravno, dobro ljudsko biće. Stoicizam, čiji predstavnik bio Marko Aurelije, kao što znate, bavio se upravo tim problemom koji je aktuelan i sada koliko i tada. Dakle, stoicizam, kao što znate, nastao je u antičkoj Grčkoj, osnivač je Zenon, i on je trajao od 4. veka pre nove ere sve do 2. veka nove ere, znači zaključno sa Markom Aurelijom. Zanimljivo je da najpoznatiji stoičari su bili, osim Marka, i jedan Rob Epitet, koji je zapravo bio njegov duhovni učitelj. Upravo Epitet je rekao nešto što je na mene ostavilo veliki utisak, a takođe i na Marka Aurelija, i on se često vraća Epitet. Dakle, Epitet je rekao ovako: pokažite mi osramoćenog, a srećnog, bolesnog, a srećnog, u opasnosti, a srećnog, prognanog, a srećnog. Ako mi ne možete tako pokazati, nego tako perfektno formirano, onda mi bar pokažite nekog ko se aktivno formira na ovakav način. Upravo se Marko Aurelije trudio da bude ovakav čovek. Kao što znate, u ovoj njegovoj knjizi, neko je prevodi kao meditacije nekog samom sebi, ja sam ovo predavanje nazvala razgovor, odnosno susret sa sobom, jer mi negde najviše dugujemo objašnjenje za neke svoje postupke samima sebi, pre svega. Dakle, njegova knjiga počinje upravo zahvalnošću. Zahvalnošću prema svim ljudima koji su uticali da Marko bude onako kakav je bio. Ja ne kažem da je Marko, i vidjet ćete, verovatno svi vi koji ste došli večeras ste ljubitelji
stoicizma i Marka Aurelija. I takođe, verovatno imate puno saznanja o njemu i znate da nije bio perfektno biće. Niko od nas nije. Međutim, Marko je znao šta su vrednosti i to je najvažnije. Marko je znao šta je dobro i Marko je znao da filozofija nije samo skup lepih misli, sentenci. Filozofija je pre svega način života. Filozofija se živi. Ne možete da kažete da ste filozof i onda da radite stvari koje su poprečne vašoj filozofiji. Ma koja filozofija da je u pitanju. Može to da bude banalna, vaša, lična filozofija. Ne morate da pripadete ni jednom filozofskom pravcu. Naprosto, morate da budete dosledni u onome što kažete. Dakle, on počinje ovako, zahvalnošću. I prvu zahvalnost upućuje svom pretku, svom dedi Bilu, Veru, izvinjavam se, koji inače, Marko je, ako ne znate, bio iz ugledne španske porodice, rodio se u Rimu. Njegov ded ili deda Ver je bio konsul i to 3 puta. Ta velika titula konsula inače nije bilo uobičajeno da se dodeljuje više puta. Njegov otac je takođe bio ugledan čovek. On ocu takođe zahvaljuje na skromnosti, muževnosti, majci da zahvaljuje, pazite, majci zahvaljuje na tome što ga je naučila da bude bogojažljiv, da se plaši bogova i, naravno, oni tada nisu prihvatili hrišćanstvo i tu je još jedan moment i jedna mrlja velika u njegovoj biografiji, ali dobro. I svim ljudima koji su sa njim bili u nekakvom odnosu. Pre svega, ljudi koji su njega podučavali toj filozofiji, a od kojih je naučio koje veline. Naučio je pre svega da se prema ljudima koji su nižeg ranga, a pazite, svi su bili nižeg ranga u odnosu na njega, budući da je bio car, odnosi prema njima sa posebnim strpljenjem i naklonošću, razumevši njihovu razliku. To je naučio od svog prijatelja, Cetita. Antoniju Piju je zahvalan na tome što ga je naučio da ništa ne ostavlja slučaju i da u svom celokupnom delovanju mora pre svega da se rukovodi razumom. Takođe, naučio je od svih svojih prijatelja, učitelja, da je najvažnije u jednom odnosu biti čestit čovek i neumišljen. Pazite, za Marka Aurelija kažu da je bio dostojanstven, ali ne gore. To je velika razlika među ljudima. Imate ljude koji su dostojanstveni na dobar način. Marko Aurelije je to bio. Šta je bio njegov najveći problem? Najveći problem je bila njegova žena Faustina, koja je inače bila ćerka čoveka koji je njega imenovao za imperatora svog naslednika, dakle Faustina, koja je bila, kako se pričalo, žena lakog morala i koja je njegovog sina Komoda zapravo dobila sa gladijatorom. I sada, šta je najveća greška Marka Aurelija, filozofa cara, čoveka koji je uspeo da ostvari Platona sam, da filozofi vladaju. Znači, upravo čovek od koga se najviše očekivalo da poštuje svoju reč i da bude toliko pametan da prozre ljude, a svakako jeste. Svakako je mogao da zna da njegov sin Komod nije pravi čovek za presto i to jedne tako velike sile kako je bilo rimsko
carstvo u tom trenutku. Dakle, on je dozvolio da Komot, naslednik, je imao 15 godina i time se suprotstavio senatu. Kao što znate, senat je imao jednu dobru tradiciju da se nasleđuje taj prestup. I sad, pazite, Marko Aurelije je bio, njega je posilio, od Nerva je to krenulo, Nerv je posilio Trajana, Trajan je posilio Hardijana, Hardijan Antonija Pija, Antonija Pij Marka Aurelija. Tu tradiciju koja se pokazala jako dobra za Rim i Rimsku imperiju, narušio je upravo Marko Aurelije. Zašto? Ja na ovim predavanjima volim da napravimo neku paralelu između filozofije, filozofa i naših ličnih života. Naših drama. Niko od nas nije Marko Aurelije, niko od nas nema tu vrstu odgovornosti prema imperiji, ali naše imperije su naši životi. Naša imperija je sve ono što može da utiče na živote drugih ljudi. Ne sa tako velikim posledicama, ali može da utiče. Znači, svaka naša odluka. I postavlja se pitanje zašto je doneo tako tragičnu odluku. Zato što ovoga puta nije slušao razum. On je voleo tog sina. Voleo tog sina ma kakav bio. Ne znam da li je ikada sumnjao da je Komod njegov sin. Kao što znate, snimljen je i film Gladiator. Ne sasvim, ja ne verujem da je sasvim bila ispoštovana priča, ali znate taj lik Komoda, ludog imperatora koji je najviše od svega voleo da se bori u areni i istoričari kažu da je preko 700, možda i 1000 tih borbi učestvovao i naravno da njega niko nije smeo da ubije. Znači, on je ubio preko 700, možda i 1000 ljudi. Samo borbama. Dakle, zašto bi jedan tako mudar čovek odlučio tako nešto? Zato što je stvar srca potpuno iracionalna stvar. I zato što mi vrlo često možemo da radimo svoj posao savršeno, ali kada je u pitanju naše srce, onda smo potpuno slepi da donesemo prave odluke. Jednostavno. Srce ne zna za razlike uma, tako je neko rekao, ne razume. Eto, to se desilo Marku Aureliju. To može da se desi ili se dešava svakom od nas. Mi naprosto ne znamo da budemo racionalni kada je naše srce u pitanju. Nekom to može da bude dobra stvar, da donese dobru odluku, nekom može potpuno da uništi svoj život. Šta je za Marka Aurelija bila stoička filozofija? Bila mu je pre svega zabava. On je vrlo dobro znao šta njega čeka kad je postao imperator. On je znao da mora da donosi vrlo važne odluke. Na njegovu nesreću, baš u to vreme kada je on postao imperator, Germani su počeli da nadiru tamo sa severoistoka kod Rajne i Dunava i on je kao časan čovek pošao sa svojim legijama. Ali on uopšte nije voleo da ratuje. Prosto nije bio takav tip čoveka. On nije voleo da ratuje. On je voleo da piše. Ova knjiga napisana je, ako ste čitali, verovatno ste primetili neku seku. Ova knjiga nije napisana da bi nama bila zabavna ili da bi uopšte ikada se izdala. On nije bio čovek koji je voleo slavu i pohvale. Naprosto ova knjiga je napisana da bi bila njegova uteha.
I svako ko se nađe u nekoj teškoj situaciji i čita ovu knjigu, ona jeste uteha. A uteha je zato što mi vidimo da ovaj veliki čovek i car pati, intenzivno pati. I sve vreme dok je čitate vi imate taj osjećaj koliko on pati. Ali ono što je takođe jako važno, ne samo što osjećate tu njegovu bol, nego osjećate da je on jako čvrst u svojim stavovima. I stoicizam zaista insistira na kojim stvarima? Na samokontroli, pre svega, na poštovanju i na tome da budete pravedna, odnosno čoveka koji poštuje pravo. Šta je pravo? I šta je mudrost? I šta je za stoike dobrota? Ništa drugo nego vrlina. Čega su se oni, pa samim tim i Marko Aureliju, najviše, kako bih rekla, kadili? Strast, nagona, tela. I kao takav čovek, on je zaista mogao da se odupre svim strastima i mogao da bude ispravan. Nije želeo da posećuje zabave, jedva da su ga naterali da ide. On je volao najviše da sedi i da piše i da čita, da se povlači samoći. I on je to rekao, slušajte, ako neko želi da pobegne neku planinu, neku brdo, da se skloni negde, da kupi kuću na moru i misli da će tamo da se odmori, grdno on se vara. Znate gde trebate da se sklonite, kaže Marko? U sebi sam. Ako vam je duša čista, savest čista, nema većeg odmora nego da budete u sebi, sami sa sobom. A to kako drugi ljudi o vama govore, šta drugi ljudi rade, nije važno. Vi budite kao stena, naspram koje je more koje besni. I to more besni, udara u tu stenu. A stena ostaje tako mirna. I ko pobeđuje? Stena. More se polako smiruje. Stena ostaje stena. Ali, kaže Marko, nemojte dozvoliti da problem bude veliki i da ga ne možete rešiti. Gledajte na problem kao na reku. Kada možete najlakše preskočiti? Kod izvora. Na samom početku. Kada ste u prednosti. Kada stvari koje vam idu u susret, a nisu vam prijatne. Pogledajte u kontekstu kosmosa, celine. Ako kosmos, ako to pravo, ta pravda koju je on video, kaže da je ta stvar negde uklopljiva, da je komadić nečega, da je to neka slika koju vi možete takođe da vidite, onda je to u redu. Međutim, ukoliko ona štrči, ukoliko ona nije ono što vi očekujete da jeste, odnosno ako, kako on kaže, za ljude koji lažu, koji varaju, koji kradu, koji su skloni ubistvima, kao i njegov, pazite, osim, evo napravit ću malu digresiju, osim njegove žene i njegovog sina, on je imao problem sa bratom, sa kojim je delio prestu čitavih 8 godina, koji je bio vojnički tip, nije bio misleni Lucije Ver, koji je takođe bio sklon svakoj vrsti poroka. Ono što ja lično negde zameram, mislim, hajde, ako mi je dozvoljeno, Marku Aureliju, to je da ljudi iz njegove okoline nije bio sklon da kori. Odnosno, nije bio čovek koji je sedeo preko puta njih i govorio im šta je u redu, a nije, a on je mislio, i pazite, to bi trebalo tako da bude, da naš lični primer bude dovoljan za ljude koji s nama dele svoj život. Ali nekada prosto to nije moguće. Samo primer.
Razlika između, recimo, Marka i stoičara i hrišćana je u tome što hrišćani žele da onog drugog pored sebe upute u to šta jeste dobro. I to radi iz ljubavi. Marko je svakako volao svoje najbliže, ali on to nije radio. Prosto je bila takva stoička filozofija. Ja sam stena, ja sam ispravan, ja želim dobro, ali onaj pored mene radi onako kako ja mislim da ne treba, jer je on te ljude zvao čireljima sveta i najnesrećnijim osobama koje može da vidi čovečanstvo, on ih je duboko žalio. 3 principa su važne u njegovom učenju i ja ću vam ih sada reći kako ih on definiše. Jedan princip je princip dobra i on ga definiše kao vrlinu. Treći princip je sloboda. I sad pazite, sloboda našeg mišljenja ne sme biti ničim ograničena. Najveća sloboda je, međutim, ona da sami sebi postavimo ograničenja. Ovu vrstu interpretacije slobode preuzeli su Spinoza i Kant. Stvarnost je za njega takođe jako važna, ali slušajte šta on stvarnosti kaže. Stvarnost je samo trenutak u kome smo. Svako živi samo u ovom trenutku. Ostalo vreme ili je živelo, ili je ono još u mraku. Dakle, sve ono što mi smo skloni da mislimo kako će biti, kako će biti, stoičara nije zanimalo, a ni Marka. Možda je, eto, otkuda i ta njegova odluka da će Komod naslediti carstvo. Činjenica je da su stoičari bili ljudi od vrline. I činjenica je da mi možemo zaista puno toga da naučimo od njih. Ali, po meni, je mnogo važnije šta možemo da naučimo iz onoga što su oni propustili da nam kažu ili iz njihovih grešaka. Ja jako poštujem ono što je Marko Aurelije bio i kakav je bio, ali ne mogu kao ljudsko biće da ne primetim da je napravio par duhovnih grešaka. I ono što je jako važno za sve nas je kako da ne ponovimo to. Znate kako je Marko Aurelije pravio, šta je za njega život, kako je on predstavljao život? Kao borilačku veštinu rvanje. On se rvao doslovce sa događajima, sa stvarima koje su bili pred njim. Život nije ples, govorimo, život je rvanje. Mi moramo da se rvemo. Ali rvemo se ne samo sa svojim protivnicama, rvemo se i sami sa sobom. I još jedna stvar, u rvanju, kao što znate, mi koristimo snagu protivnika da bismo pobedili. Ili u bilo kojoj borilačkoj veštini. U bilo kojoj borilačkoj veštini svi koji su vežbali znaju koliko je važno da se iskoristi snaga protivnika i da se njegova snaga upotrebi. Život je rvanje. I mi kao ljudi koji smo svesni da život nije lak i da nije sloboda raditi ono što nam padne na pamet, da mi nismo režiseri, a da su drugi samo statori, naši glumci koje mi pokrećemo kao svoje marionete, jer je to jedna infantilna predstava slobode. Znamo da moramo da budemo budni i oprezni i da sve što prihvatamo u svom životu, svaki događaj, moramo jako puno da razmišljamo kakve posledice ima po nas i da li mi to možemo da
da prihvatimo ili ne tu predstavu. Oni su kao i, evo kolega filozofa, oni znaju, evo, stoičari su prvi govorili o predstavi, koji su kasnije preuzeli Kant, Schopenhauer, znači sve naše predstava. Ali, ja nisam odgovorna za to šta se izvan mene dešava, kao što vi niste odgovorni za to šta se izvan vas dešava. Zašto smo mi odgovorni? Za reakciju na tu predstavu. Kako ću ja da reagujem na reči, uvrede, bilo koga? To je moja odgovornost. Znači, reakcija pre svega je važna. Reakcija na bilo šta, na bilo koga. Šta je za Marka Aurelija takođe, osim te reakcije i te predstave na koju mi reagujemo, jako važno? Šta mislite? Da izgrađujemo sebe u vrlini. Ako mi sebe izgrađujemo u vrlini, naš mehanizam odbrane od drugih ljudi koji nemaju vrlinu, bit će jasan. I on kaže u ovoj knjizi, ako naiđem na nekog čoveka, danas ću ustati, odnosno večeras, ajde nekako je ovako, večeras ću izaći iz galerije 73 i mogu naići na čoveka koji želi da me povredi, koji želi da me uvredi, koji nije kao ja dobronameran na susretu. Šta ću da uradim? Ništa, kaže Marko. Zašto? Zato što je on u mraku. Ali on je moj brat. Ne po krvi. Ali ako gledamo šire, on je prvi kosmopolita. Dakle, on je moj brat. I taj moj brat živi u neznanju. Koren zla, on vidi u ružno. Koren dobra, on vidi u lepo. Vrlo jednostavno. Ja ne želim da odgovaram takvom čoveku. Jer on, kaže Marko, nije svestan, od njega se žaljeva. On kod njega ne budi gnev, on kod njega budi sažaljenje. Koliko bi on mogao naći da, kažem, veća samo za sebe. Ili je vrlina kao tako? Što je zapravo vrlina za Marka Aurelija? Mi jesmo onako u koraku to saznali, ali postoji nešto onako što bi moglo da bude... Pa sve što nema veze sa strastima, sve što u čemu me strasti ne rukovode, u svemu čemu me strasti ne rukovode jeste vrlina. Dobro, odnosno vrlina, šta je vrlina? To je sve ono što ti kao biće nosi, a dobro je. Šta je dobrota? Šta je dobrota? Ja sam uvijek nekako vezana za Grke. Pa ću prosto da vidim koja je tu distanca, kakva je vrsta razlike između njega i... Pazi, šta je vrlina? Ako je vrlinu, u stvari najbolje možemo ovako da odredimo preko onoga što nije vrlina. Ako je loše lagati, onda je vrlina govoriti istinu. Ako je loše biti hvalisavac, onda je vrlina biti skroman. Možemo to i preko one aristotelovske sredine. Srednje mene. Pa jeste u mnogo čega, pazi, šta je važno? Šta je jako važno u ovoj stoičkoj filozofiji? To što su oni zapravo nastavili kontinuitet filozofije iz antike, odnosno iz stare Grčke, odnosno zeleno učenje. Tako da, ajde, vrlinu možemo da odredimo, to nema eksplicite, ja si mislila na to, ne možemo da odredimo preko ne znam čega, možemo preko
Aristotelove srednje mere. A kada priča o strastima, strasti vezuje više za, da kažem, fizično... Misliš seksualne i koje mi? Uopšte svaka vrsta prekomernosti u bilo čemu i prejedanje jeste neka vrsta strasti. On kaže, recimo, kako je on ljudima znao da ogadi neko jelo koje voli. Recimo, neko voli jagnjetinu. On kaže, pa molim vas, šta vi to jedete? Vi jedete zapravo mrtvu životinu. Tako da je bio vrlo surov. On je bio čovek, očito legalista, čovek koji je znao da vlada sobom. Po meni je to njegova najveća, kako bih rekla, vrlina. Jer bi možda malo rekao stojici da se nazovu u nekom prenešenom smislu egoisti. Jer sve zapravo kreće iz centra, to jest moje stene, to jest mene. Pa ja sam rekla da to meni malčice smeta. Evo imamo još jednog filozofa, Bakbi Aleksandar Mogoto. Meni to malo smeta, to mi nije odnos. Ja ljude definišem i čoveka definišem kao biće odnosa. Znači, svi smo mi upućeni jedni na druge. On kaže doduše, ceo kosmos, on kaže ovde, ceo kosmos je upućen jedni na druge. Sve, ne samo mi ovde na zemlji, sve ono što mi vidimo, zaključno sa zvezdama, planetama, sve to ima svoj savršen red. Ako pričamo o nekakvom poretku i nečemu što on izrazito cenio i volio, to je taj umni princip koga on vide u poretku u prirodi. Evo, Aleksandar, izvoli. Pa, primjer, ovo što ste vi rekli, da li bi mogli da vidimo ko egoiste? Pa i da i ne. Ne u ovom smislu da su oni sa praza zvukovali taj život u skladu sa prirodom, život u skladu sa kosmosom. U tom slučaju zapravo se mi uklapamo unutar te prirode, zapravo tu nije egoizam. Možemo shvatiti ko egoist u nekom širem smislu, pošto i postoji kada je cilj zapravo dobar individualni život. I onda se tu uklapaju isto kao epikureici, isto kao Aristotel, isto kao Platon, isto kao Sokrat. U tu da kažemo jednu niz da cilj dobrog života, zapravo individualna sreća. U tom slučaju jedino bi moglo u tom proširenom smislu egoizma, da kažemo pojma egoizma, da ih nazovemo egoistima. Jedino tako naprijed. Da. To je sasvim. Ne bi se ovo dopada što je rekao Aleksandar. Da. Da to pohvalim za divne izlaganje stvari. Hvala, jasna. Da vas ja pohvalim za divno izlaganje svog troje. Jedno pitanje, stojići su se vodili tom idejom krugu odgovornosti. Znači šta je u mom krugu odgovornosti i šta je van mom krugu odgovornosti. Sad, vi ste rekli da zamerate Marku Aureliju kako on je otvorio druge ljude. To bi u suštini značilo da se on na neki način odreće stoicizma jer bi predao deo svoje moći tim drugim ljudima i nekom ishodu i očekivanju. Da. Šta mislite da je zlatna sredina? Kako bi on tu trebalo da nađe neku zlatnu sredinu da ostane dosadan svojim principima i da pomogne drugim ljudima? Jer ja ga izuzetno razumem kad on kaže ja svojim primjerom želim da učinim promenu ovom svetu jer je to u suštini jedini način da ja sebe sačuvam bez nekog prevelikog očekivanja od svoje okoline. Da. Pa to je problem svih nas, ne samo njega. Mislim, bilo bi dobro pazite, ima jedna divna priča, sad ću vam reći, koja može da da delimično odgovor na to vaše pitanje. Kaže, tiče se Odiseja i njegovih putovanja, dakle, kako je Homer to predstavio, a ima zaista veze i sa nama i sa Markom. Dakle, u jednoj od tih plovidba Odiseja, njegov brod se na suhu odužio brodom na obalama neke države, pretpostavlja se da je to današnja Libija. I na tom ostrvu ljudi su imali čudan običaj da jedu lotosovo lišće. I zvali su ih lotofani. I usred toga su oni zaboravljali ko su i šta su njihovi ciljevi. Šta je njihova svrha života? Marko Aurelije je isto u ovoj knjizi vrlo eksplicitan da prezire ljude koji ne shvataju svrhu i cilj svog života. On čak njih zove budalama.
Oni se trude, a ne znaju zašto se trude. Oni nemaju nikakvu svrhu. Čovek po njemu koji greši je čovek bez svrhe, bez cilja. Kod nas bi to rekli mudo bez glave. Naprosto, on je njih žalio. Ali ja potlačim, ja nisam sigurna, ali mislim da njegova slabost prema Faustini i Komodu bila presudna za to da on donese tu odluku koja je bila toliko fatalna za celo Rimsko carstvo. Kao što znate, on je zaista naneo veliku štetu Rimu. Ne znam da li sam vam odgovorila, volela bih da, pazite, u pravu ste, prinuda ne. A da li razgovor u kome vi možete da ukažete nekom da greši, bi dao ploda? Da. Koliko razgovora? I ono što ste u pravu, moć. Tu je ključna reč, moć. Kada vi oduzimate sebi moć? Oduzimate kad drugoj osobi dajete mnogo na značaju. Tu gubite svoju moć. Bilo da se bavite tom osobom u negativnom ili pozitivnom kontekstu, vi toj osobi dajete moć. Stanje bola, on je sigurno prolazio brojne izazove i morao je da odlazi u stanje bola. Šta je to za njega bilo? Kako je to bila situacija gdje bi njega to negdje lično dotaklo? Kako je prevazilazio i šta je izvlačio? Da li je sigurno neku pouku uspeo da... Evo, divan filozof Mihajlo Đurić, profesor, je to lepo predgovor ove knjige rekao. Svi ti bolovi su napravili od njega ono što on jeste bio. Znači čovek, muž, roditelj, car. Sve to, pazite, to vam je kao ta stena za koju on rekao da ne treba da se pomera kada je talas zapustio. Nema šanse da ne bude formirana. Ona neće ostati ista posle svih oluja. Ona i dalje stoji tu, ali ona se formira na način na koji ga formira ta udar. Da, udar. On je mogao da kaže na kraju svog života, inače je umro u ognju, kažu strašno teško podnosio tu vlagu tamo na obalama Rajne i Dunava, te guste šume, Nemačke, današnje i blato i sve to, ali je išao kao savestan čovek. Njegov sin Komod je kasnije kupio mir sa tim plemenima i nije više išao, on se provodio u Rimu. Ali ovo je kao čovek koji hoće da bude dosadan onome što govori i išao i tako i umro od tih uslova koji nisu bili za njega dobri. Dakle, on je mogao za sebe da kaže da, ja jesam ispravan. Istorija za njega kaže da, on jeste ispravan. Da li je svaka njegova odluka bila ispravna, to je pitanje. To znamo sada da nije. I zašto nije, i kako nije. Ali definitivno, ja mislim da se najbolje čovek formira baš pod pritiskom, jer stoičari su imali jednu molitvu, ako znate za to. Govorili su, ne Bože daj mi da mi život bude lak, nego Bože daj mi snage da ja mogu sve teškoće na svom putu da savladam. Daj mi snage. Oni su se molili za snagu. Ja bi još jedno. Da. Šta je sa vrednosti dobrote iz doba Markovog i ovog danas? Da li je to, mi svi pričamo o dobroti, svi pričamo, mi smo dobri ljudi. A da li je to baš tako? I zašto imamo potrebu, zašto čovjek uopšte ima danas potrebu da priča o toj dobroti? Zar to nije deo nas i zar to nije naše delanje kao dobrota? Koja nije na rečima, nego na prosto na delu. Kako je to njegovo, kako on to nekako odgleda? Ja mislim da on nije imao potrebe da govori ja sam dobar. I inače mislim da ljudi koji su dobri nema razloga da govore
ja sam dobra. Dobrota se vidi, dobrota jeste delo i oni isto tu imaju jednu zanimljivu rečenicu, on kaže da učiniš dobro delo, pa zašto ti treba neka pohvala ili da ti neko uzvrati? Pa to je tako besmisleno, kao nemoj da obesmišljuš, onda nemoj da radiš to. Bolje nemoj da radiš, nego eto, budi već kako jeste. Dakle, on jeste imao, nije imao potrebu da govori, ali je, kad su ga pitali, to je jedna misao njegova, kad su ga pitali koje je tvoje zanimanje, dakle, mogo je da kaže ja sam imperator, ja sam car, sam najvažniji čovjek Rima. On je rekao na to, ako ćemo gledati taj kontekst, on je rekao moje zanimanje je da budem dobar čovjek. To je više, to nije odgovor nije hvalisanje, nego njegov zadatak životni je da bude dobar čovjek. Dakle, to je njegov princip. To je princip prema kome je on živeo, da bude dobra osoba. I ako to postavite tako, onda to ima smisla. Ako postavite samo kao neku vrstu iskaza o sebi, onda dolazite u problem i odnosno upitno je da li ste ili niste dobra osoba. Tako je i sa srećom, tako i sa zaljubljenošću, sa ljubavlju, sa dobrim odnosom uopšte. Ako vi pitate da li sam ja u dobrom odnosu sa nekim, verovatno niste. Onog momenta kada se neko pita da li je odnos posle sledećeg meseca,